tradicionalno, krajem septembra, muzički gosti su nam dobitnici nagrade Milan Mladenović. Žiri u sastavu Ana Đurić Konstrakta, Branka Glavonjić, Boris Lajner, Zoran Predin i Marko Šerić Marčelo dodelio je nagradu za najbolju pesmu u regionu grupi Ljubičice i pesma Dok čekamo pad. Dobroveče, Ljubičice, čestitamo. Dobroveče, hvala, bolje vas našli. Dodela je ove godine održana u Makarskoj, pa kakvi su vam utisci? Jeste li imali prilike i malo da uživate na moru? Pa jesmo jedan ceo dan, što je dosta u ovom dobu. Da, da. Prelepo je u Makarskoj, bilo je, sve je bilo prelepo. Organizacija, doček, sve je bilo super. I stvarno, naravno, čast nam je i veliko zadovoljstvo da smo laureati. Pesma Dok čekamo pad pobedila je u izboru od 326 pesama, svaka čast. A dok smo je slušali, kao da smo videli špicu nekog filma o James Bondu, recimo, pa čak i film bi mogao da se zove Dok čekamo pad. Mada i ovaj naš film koji živimo godinama zove se Dok čekamo pad. Šta je bila inspiracija? Pa, ajde kažemo da jeste neki vrlo lični moment naš, ali je zamišljeno da bude to upravo tako, Dok čekamo pad, pa crtica nek dopiše svako koji pad čeka. Što se nas tiče, to je okej, nek bude patrijarhata, kapitalizma, nekog, nije važno. U svakom slučaju, mi imamo neke lične razloge. Mislim da ne bi bilo za umetnost mnogo dobro da ih dalje demistifikujemo. Apsolutno. Slušalci neka procene sami. Dame i gospodo, uživo u 24 minuta Ljubičice i pesma Dok čekamo pad.